pogled na svet. Jesenin. Pred kraj svake godine sabiramo utiske najboljih. Najbolji u kulturi, najbolji u sferi politike, najhumaniji i najplemenitiji događaj i ljudi i dela, pa i najbolji sportisti godine. I tako podelimo mi sve te lepe medalje i prođu neke nove medalje, neke nove godine i neki sportisti postanu deo legende. Gotovo da ih se više niko ne seća. Večeras ispod tepiha pričat ćemo priču o ljudima kojih ćemo se uvek sećati, jer oni su svojima imena udenuli u sportski svet jedan veliki, veliki doprinos i zato i jesmo ponosni na njih. Moj prvi večerašnji gost jeste neko ko je četvorostruki prvak Bosne i Hercegovine. Bokser je. Kažu da je bio neprevaziđen nokauter. Četvorostruki je bio šampion Jugoslavije, a potom 73. godine bio je prvak Evrope kada je reč o amaterskom sportu. 79. već iz ugla profesionalca postigao je veliki uspeh na tronu evropskog šampiona. Danas, u sećanjima svih nas, čovek čije ime zaista i prezime piše se velikim zlatnim slovima. Marijan Beneš. Dobroveče, Marijane, i dobrodošli u emisiju ispod tepiha. Dobroveče i moja Staša. Vi ste čest gost Novog Sada i ovdje imate veoma mnogo prijatelja i mnogo ljudi koji vas vole. Jesam li u pravu? Istina. Istina, da. Neko, kada govorimo o košarci, neko koji je ženskom sportu dao mnogo toga, onom košarkaškom. Neko koga zovu kraljica košarke, pa sigurno već svi znate, Marija Veger. Dobroveče, Marija Veger, i vi ste večeras drugi gost u televiziji Jesenin u emisiji Ispod tepiha. Dobroveče i izuzetno mi je drago što sam u društvu ovakvih. Znači, našeg prijatelja Marijana i doktora Slavka Obadova i normalno sa vama. Vas zovu kraljica košarke. Jeste, kraljica igre. Kraljica igre, jeste. Da. A za sebe kažete da ste najsrećniji zato što danas imate mnogo, mnogo prijatelja iz sveta sporta, iz kruga ljudi koji vas okružuju, a pre svega vašeg sina, koji je krenuo stopama svoje majke, ali iz drugog ugla svakako. Da, sigurno. Kažem, najsrećnija sam zbog toga što imam toliko prijatelja i mislim da je vrhunac dokaza svega ovoga što govori o mom liku i bila upravo knjiga Kraljica igre koja je promovisana 16. septembra. Bilo je iznad mojih očekivanja i kažem da govori sve o meni. Da, sve vezano za vas je iznad očekivanja, rekao bi se. E sad, neko koji je večeras u studiju ovdje u emisiji Ispod tepiha u televiziji Jesenin, drugi domaćin pored mene, jeste Slavko Obadov, tačnije doktor Slavko Obadov. E sad, on je džudista svetskog glasa, verujem, manje više svi znamo. On je neko koji je ostavio najdublji trag u sportu kojim se bavio, džudo.
Trenutno je predsednik Saveza džudista Vojvodine, odnosno Džudo Saveza, a od letos je i predsednik Džudo Saveza Srbije. E sad, nije to sve. On se dokazao na mnogim poljima, on je postao dobar ugostitelj, a od svega najdraže mu je kada mu se kaže da je postao deda. Dobro večer. Da li unuka večeras gleda našu emisiju? Pa ja mislim da gleda i sigurno da pokazuje i vrlo često kad ima prilike da mene vidi na televiziji, onda dotrči do ekrana i miluje taj ekran. U pravu ste potpuno. Svi oni koji su dede jako dobro znaju šta znači biti deda, šta znači imati unuke. Ja imam tu sreću da imam troje unučadi i izuzetno sam srećan. Mislim da su to moje tri najzlatnije medalje. E, divno. Pored svih onih ostalih, da. E sad, kao što rekoh, Marijan Beneš bi i ostade najveći nokauter. Ovog leta izjavili ste da vas je život nokautirao. Je li tačno? Pa moglo bi se reći. Zadnjih godina mog života doživljavao sam svega i svašta. Prije svega, bilo je to malo dobro, vrlo malo dobro, a ostalo je, znate šta. Da. Postoje sećanja na neke lepe dane kada ste osvajali šampionate, kada ste bili čudesni Marijan Beneš koji se borio spuštenih ruku. A onda su ga pitali pa zbog čega se to tako radi, a on je rekao ako želiš da navučeš vuka u zamku, a ti... Moraš imati mamac. Mamac, jel tako? Ponekad i mamac rada. Ali češće vuk. Jel' tako? Češće vuk. A recite mi ovako. Dakle, vi ste sigurno prošli jedan veoma težak period. Period slave je bio nešto što je trajalo i bilo veličanstveno. I onda jednoga dana vaša majka vam reče divno je što imaš mnogo prijatelja, ali prave prijatelje upoznaćeš tek kad se nađeš u nevolji. Upravo tako. Ili slično. U vrijeme da sam bio zvijezda, dobijao sam dnevno stotne i stotne pisama sa raznih strana Jugoslavije, Balkana i šire. I moja majka mi je rekla jedan put, sine, budi sretan ako budiš imao jedno pravo prijatelja od ti stotne i stotne. Koliko Marijan Beneš ima prijatelja? Pa, ne znam da bi mogli su izbrati na jednoj ruci. Toliko? Da. Pa vi ste srećan čovjek. Kažu da i to mnogo. Međutim, rat koji je krenuo, onaj neočekivani, nesrećni, zatekao vas je u vašem najdražem gradu na svetu, Banja Luci. Verujem, nije bilo lako biti tada, u to vreme, na onom mjestu. Pa, nije bilo lako. Ali ratovic mi služe za otkrivanje pravih lica ljudi. Tako i ovaj rat pokazao da to pravilo nema izdjetaja. Doživljavao sam svašta od ljudi od kojih se na meni nadao, za koje mi dao glavu da su dobri, da su moji prijatelji, jer sam ih zadužio. Međutim, ispostavilo se da baš oni koji se nikad nisu sa mnom družili, nisu mi pokazili neke znakove simpatije prema mene, baš su mi oni bili... Najveći i najiskreniji prijatelji. Kažu da je to obično. Da to tako bilo. Pa rekao bi se. Da. Pre 4 godine izašla je jedna lista u Budimpešti. Lista najboljih sportista. A Marija Veger na toj listi, na listi najboljih sportista 20. veka, našla se na 7. mjestu. Je li tačno? Da. Izuzetno sam se obradovala i iznenadila. Nisam znala i ne znam ni dan danas koja je to elita, koja je to komisija donala tu odluku. Međutim, moj prijatelj, jedan novinar, Vlastimir Ignjatović, koji mislim da je na svim mojih 7 evropskih šampionata putovao sa reprezentacijom, on mi je javio iz Beograda da je izašlo u mađarskom NIP športu da sam sedmoplasirana igračica za vek. Koliko znam, 3 Ruskinje su ispred mene, 2 Amerikanke, ali pretpostavljam da su one mnogo mlađe, zato što, sećam se, 67. godine, kad smo imali svetsko prvenstvo u Pragu, Amerikanke su bile poslednje na tabeli. Odnosno, mi smo se jako uplašili kad su oni izašli na teren, jer su počeli neke uzvike,
jako dobro su žonglirali sa loptom, međutim, nisu imali takvog iskustva. Tako da, kažem, izuzetno sam bila zatečena i počastovana što sam dospela, jeli, do sedmoplasirane igračice za vek. Da, imate li kontakt sa vašim koleginicama, da tako kažem, igračicama iz sveta, onim najboljim? Pa, evo, nedavno sam videla moju jaranicu, Olgu Đoković, koja živi u Parizu. Inače, ona i 10 godina smo proveli zajedno u reprezentaciji. U Košarkaškom savezu mi rade dve prijateljice, jedna iz Banja Luke, druga isto iz Sarajeva. Pre neki dan sam imala kontakt iz Pariza sa jednom mojom bivšom, da, odnosno našom igračicom. Jedno pitanje. Dakle, bili ste najbolji. Zapamćeni ste kao kraljica igre. U to vreme, verujem da ste mnogo lepo živali. Kako danas živite? Pa ne bih baš rekla da sam mnogo lepo živala. Nekako, verovatno, mene to prati od malih nogu, ali nisam oskudevala u nečemu zato što nikad nisam puno ni tražila i meni je bilo lepo u bilo kom okruženju da sam živela ili igrala. Normalno, kad odrastete, kad sagledate sve to onda iz drugog ugla, onda se vraća slika da i nije bilo uopšte mnogo lepo. Da. A u to vreme bilo je mnogo entuzijazma, sigurno. Sigurno, vremena su sasvim bila drugčija. Mi smo trenirali i maltene kao profesionalci, ali nismo i bili profesionalci, ali za razliku od današnjih, tako da nismo mi mogli ostvariti nešto materijalno, ali nama to nije ni bio cilj, zato što je bilo mnogo više entuzijazma, mnogo više ljubavi i ja tvrdim i dan danas da je to osnova uspeha u bilo kom sportu. Da, iz ugla džudiste sigurno složit ćete se sa ovim što su rekli Marija i pa kao i svaki vrhunski sportisti, odnosno svaki vrhunski sport koji zahteva te rezultate koji ih svrstavaju među najboljima u Evropi i u svetu, oni iziskuju nadljudske napore. Ne samo nadljudske napore u smislu fizičkog, već i u psihičkog, a pogotovo u jednom odricanju koji zahteva da se potpuno na jedan drugačiji način živi. Da, oprostite samo sekund. Vi ste dakle bili veliki i ostali sportista. Bezbroj medalja ste doneli u ovu zemlju. Međutim, odlučili ste se da kada jednog dana prestanete da se bavite aktivno judo sportom, da ćete se baviti predavanjem. Trenutno ste predavač na Fakultetu fizičke kulture u Novom Sadu. Da li ste bili nešto malo više vidovnjak ili ste ipak imali neki srećni splet? Moj put, ovaj koji sam na kraju došao, je bio veoma čudan. Jednostavno, u vreme kada sam završio osmogodišnju školu, nije bilo kao sada da se deca opredeljuju očelovom. Možda je bilo kod nekih, kod mojih roditelja, kod mog oca, to nije bilo. On je jednostavno prstom uperio na brata, ti ćeš biti mašin bravar, a ti ćeš biti automehaničar. Mene je zapalo da budem automehaničar. Ja sam bio izuzetno dobar automehaničar, ali taj posao nikada nisam volao. Naravno, veoma brzo sam 68. godine uzao prvu evropsku medalju, 69. godine bio prvak Evrope. Mnogo putao sam mojim kolegama koji su počeli već da studiraju i već u to vreme su oni polako meni onako govorili da je ipak moje mesto da ja nastavim nešto dalje. Ja sam morao prvo da završim vanrednu gimnaziju, završio prvo višu školu, fakultet i normalno umeđu vremenu se zaposlio tamo gde sam radio u Ministarstvu unutrašnjih poslova i polako se pripremao da jednoga dana ipak radim ono što sam ceo život volio. Mislim da mi je Fakultet fizičke kulture u više navrata pružao tu priliku da budem kao saradnik ili demonstrator na određenim predmetima, pogotovo na borilačkim sportima, bio sam i na antropomotorici. I ta nekakva ljubav je tinjala i kad mi se pružila prva prilika da upišem posle diplomske studije, koje sam veoma uspešno i veoma brzo završio, veoma brzo sam postao asistent, a naravno, već kad dođete, ostaje vam još jedna stepenica, još jedan višegodišnji napor da dođete do doktora nauke i danas sam sa ponosom nastavnik, znači na Fakultetu fizičke kulture u okviru borilačkih sportova. Sada moram još jednu stvar da uradim. Sa nama u studiju je, a kako bi bilo drugčije, jedan raspevan mlad čovek, on se zove Bogdan Spasić, inače neretko svira u opet nekom prijateljskom nama klubu, barem ove emisije i televizije, koji se zove Hedonist. Večeras
nije u Hedonistu, večeras je u televiziji Jesenjin i specijalno za naše goste on će nam onako malo nešto odsvirati iz stiha, posle jednu lepu pesmu. Dakle, čista najava, ti nas ovako tiho prati, a pitanje za Slavka sledi. Kada ste upoznali Marijana Beneša? Pa ja ne bih sada odvajao Marijana Beneša i Mariju Vege. Dobro, Marija Vege je Novosađanka. Ali sad... Ja mogu da vam kažem da je to neko poznanstvo i prijateljstvo datira pa više od 30 godina. Prvo bih krenuo, ipak sam ja neki kavaljer, pa bih krenuo od Marije Vege. Svi Novosađani su nekada, kada je Marija Vege bila prava istinska zvezda, svi su voljeli da dolaze da gledaju. Prvo je kao devojka veoma lepo izgledala, veoma graciozno se ponašala na terenu, a njena košarkaška igra, odnosno igra koja je pokazivala na terenu, plenila je sve. Mislim da je veliki broj Novosađana dolazio da je posmatra kako igra, a ima i oni koji su dolazili da je gledaju sa te druge strane kao jednu izuzetno lepu i gracioznu devojku. Jeste bili zaljubljeni, Mariju? Pa ja nisam bio, ne, moja žena i ja jako lepo živimo, ali to nema nikakve veze. Moja žena je velika prijateljica s Marijom Vegom, ne, ja nisam bio zaljubljen. Mislim da smo mi vršnjaci isto godišta, ipak sam ja volio malo mlađe. Želeo bih ovaj puta da kažem nešto što sam doživeo. Jedan moj prijatelj koji je između mnogo njih koji su posebno obožavali Mariju Vegom, bio sam jedan kod njega u stanu i istinski sam se ovako iznenadio kad sam vidio jedan izuzetno veliki poster na kome je bilo nacrtano košarkaški teren, obruč i sve ono što treba i pet igračica gde je iznad pisalo ekipa sveta, znači tim sveta. Šta mislite, ko su bile te igračice? Levi bek je bila Marija Vege, desni bek je bila Marija Vege. Levo krilo je bila Marija Vege, desno krilo je bila Marija Vege i centar je bila Marija Vege. Znači, taj moj prijatelj je imao jedan prekrasan poster koji je zauzimao ovako jedno vidno mesto, gde je u timu sveta bilo petorka Marije Vege. Mislim da to sve jako dobro priča. Što se tiče Marijana, Marijana sam upoznao veoma davno, ali neko posebno prijateljstvo je iskreno na olimpijskim igram u Montrealu. Koje godine? To je 76. godine i posle toga smo se više puta i nalazili. Mislim da je Marija, malo sam ga sada podsjetio, malo dolazio u Novi Sad, imao je on. Ovde mu je neka Novosađanka malo zarobila srce, ali neće on to baš mnogo da priznaje. Ali sam ga posebno cenio kao sportistu i divio se njegovom borbenošću, njegovim potezima koji su bili veoma specifični od ostalih boksera. Znate, neko po nekom šablonu radi, neko bude klasičan. On je izlazio sa svim tim svojim, sa tom svojom specifičnom motorikom, sa svojom tehnikom, taktikom, izlazio iz tih šablona. Izvinite, samo mala digresija, oprostite. Ne samo po tehnici. Marijan Beneš je po mnogo čemu izlazio iz šablona, iz okvira boksera. Naprimjer, izvučen podatak da taj čovjek je svirao flautu. Jeste to znali? Ne. Niste? Jeste Slavko znali za flautu? Nisam znao. Evo ga ispod tepiha podatak. Dakle, osim flaute, on je napisao, kažu, fantastičnu zbirku poezije koja se zove Druga strana medalje. Je li tačno? Imam priliku da vidim. Da vide i gledalo. Sad ćemo da se pohvalimo kako naš veliki, samo čas, kako naš veliki sportista i bokser piše poeziju. Iz koje godine ova fotografija? Mislim da je to 79. godina. Da. Kad pogledate Marijana iz 79. godine i kada razmišljate danas kao Marijan Beneš, u čemu je razlika? Pa, vjerovatno u liku. Dobro, lik. Ne, ne bih rekla. Tu manje više ne. Još bih teo da kažem ono gde smo se posle u nekim zrelijim dobima ponovo sastali. Ja sam
nekih 88. godine prvi na prostorima bivše Jugoslavije zajedno s mojim drugom Stojšićem Garom napravio fitness centar, ovaj gimnaz. I u to vreme je isto i Marijan pravio isto fitness centar. Znači mi iz sporta smo bili zaljubljenici u nešto što se zove sport i na neki način smo hteli da ostanemo i kroz profesiju taj sport. I on je pravio svoj fitness centar i tu smo isto u neku ruku sarađivali. Potom je došao ovaj nesretni rat. I meni se pružila šansa prošle godine, ali potpuno nenadano, potpuno bez ičega, hteli su mi samo da pripremiti. Da, o tom potom, da. Pošto Marijan voli flautu, voli poeziju, voli muziku, evo sada ćemo zamoliti našeg Bogdana da tiho nas svojim lepim sviranjem i pesmom odvede u neke godine za koje verujem, Marijane, da su još uvek u nama. Na rubu napušteno mora i jednog izgubljenog svijeta, ničeg nema, ničeg nema od tebe, od mene. Ostala je samo prazna kuća, malo stvari ljetovanja našeg. Na stolu novine još leže sa nekim datumima jula. Naša ljubav sad se ruši kao pješčana kula. Ali još sam uvijek ovdje, još zagledan u more. Na vratima vile u kojoj tuga spava, a kiše su se slile u cvjetove agava. I ljetu je kraj od vremena poezije i mira, ostala je samo prazna kuća na rubu okrenuta moru. Sad čeka ljubavnike nove, ničeg nema, ničeg nema od tebe, od mene u njoj. Bogdane, hvala. Dečko, gde se ti skrivaš? A dok je Bogdan ovako lepo izvodio numeru, ja sam primetila da u očima nekog čoveka koji bi trebalo da je grub, a on je bokser, primijetila sam suze. Džudista je bio onako više upozoren da on to nikad ne treba da radi, a Marija Veger je pevala sa mnom. Da li čovjek koji tako snažno osjeća, snažno i udara? Pazite, u svakom čovjeku ima niz ličnosti. Svi može biti dobri i loši, i nježni i grubi. Ja po duši nisam bokser ni jedan posto. Ali imao sam tu sklonost da mi taj sport išao od druge, što bi se rekao. Kažu, mogli ste biti i nogometaš? Mogao sam biti sve sam košarkaš. Zato mi se imao. Niste bili svi. A onda sam čula
da se Marijan Beneš samo jednom potukao van ringa i to opet, zamislite, zbog devojke. To je stakrivačno, ne jedan put, nego milion puta. Mislim da će reći, nije tačno. Ni jedan put na svoju inicijativu. Uvijek sam bio isprovociran i napadnut. Nikad nisam, od kad živim, ja prvi započeo neke SS ili neku uvrijed ili udare prvi. Ili Bože, stara, ne mogu, to se mi ne može desiti ni pijenom, ni trijezom. Verim. Kada ste, Marija, se prestali baviti košarkom, šta ste onda radili? Pa ja sam još za vreme mog aktivnog bavljenja sportom radila sa podmlatkom, znači kao trener. Vodila sam pionirsku školu Vojvodine, Novog Sada, Partizana i radila sam punih 20 godina. Mnogi su mi zamerali i vršili pritisak na mene tada u to vreme da idem dalje, znači da treniram prvi tim. Međutim, ja stalno ističem, nije to nikako bežanje od nekih obaveza, da sam najviše volela i najlepše je raditi sa decom. Njih treba voleti, treba osjećati i njih, i s obzirom da sam ja ili dugo godina osjetila loptu, onda sam bila najbolji trener za njih sigurno. Treba da ulijete mnogo ljubavi kroz vas u njih da bi voleli sport, da bi došli tako sa radošću i otišli sa treninga. Međutim, danas, kako znam, živite od skromne penzije koja iznosi 12.000 dinara. Pa jeste. Žao mi je, moram da kažem, pošto jednostavno ne umem da lažem. To je tužno. Ali... Kako se živi? Kako se živi? Pa kako bi vam rekla, jako teško. Da. Ja sam samohrana majka, sin će završiti sad uskoro fakultet, znači on će izgubiti penziju iza oca, tako da ću ostati sa tih 12 i sa njim bez posla, ali nadam se da će nešto i u sportu, odnosno kroz zakon o sportu, doći bolje vreme, pa će valjda kolo sreće da se okrene u moju korist. Da. U Beogradu postoji društvo plavih, je li tako? To je udruženje plavih. Da, ja sam bila. Slavko, da. Jeste čuli za to? Pa jesam, čuo sam i ja sam na moju sreću ili nesreću i član predsjedništva Olimpijskog komiteta i predsjednik sportske komisije Olimpijskog komiteta i to je tema koja je u posljednjih godinu dana bila veoma aktualna. Međutim, čini mi se da se ona veoma pogrešno uvek postavlja od samog starta, odnosno postavljaju je oni koji imaju najbolje rezultate. Pa tako da se napravi jedna komisija gdje su olimpijski pobjednici. A šta znači biti olimpijski pobjednik ili biti drugi ili treći? To je veoma mala razlika. Ili šta ćemo da kažemo za jednu Mariju Veger, koja nije imala tu šansu, a bila je u to vreme dvaput proglašavana za najbolju košarkašicu Evrope i smatra se jednom od najboljih košarkašica sveta svih vremena, koja nije imala priliku, jer tada ženska košarka nije bila na olimpijskim igrama, i nije mogla ni da učestvuje na olimpijske igre, a kamoli da uzme medalju. Vidim da se sada, da žele nosioci olimpijske medalje da u neku ruku budu na neki način nagrađeni. Umetnici su to uspjeli da izbore i danas oni imaju neke zaslužne penzije od ove države. Mislim da bi ovi političari ove države vrlo ozbiljno morali da razmišljaju o tome da ih je najbolje predstavljao sport i ljudi iz sporta. I da je jedan Marijan Beneš i jedna Banja Luka mnogo puta bili mnogo poznati uz Marijana Beneša, uz boks, nego uz nekoga političa. I da, u svakom slučaju, ti ljudi treba da dobiju, znači, zaslužili su da na jedan dostojanstveni način prevedu svoj život kraju. Slavko, da li se sećate ko je bio predsjednik veća Vojvodine, pokrajinskog izvršnog veća, 79. godine? Jo, nemojte me, molim vas. Nismo ni pratili politiku. Sad ste me tako uvatili u nešto. Ali, sumnjam da bi se iko setio. Ali Marijana Beneša, Mariju Veger i Slavka Obadova, sigurno svi će da se sete iz svih tih godina. Sad će mi neko zameriti, ali stvarno me to nešto baš mnogo ne interesuje. Oni se menjaju, a velike sportisti kojih ova zemlja i ona stara Jugoslavija, nema ih jako mnogo. A ukupno ima osvojenih nekih 80 olimpijskih medalja. Ako uzmemo da su to
uzeli sportisti u ekipnim sportovima. Nema mnogo sportista koji su zaslužili da možda ponesu epitet zaslužni sportisti. Pored njih imamo i oni koji nisu bili na olimpijskim igrama, koji su svojim vrhunskim rezultatima na prvenstvima Evrope i prvenstvima sveta stvarno zaslužili da budu, da dobiju taj epitet. Apsolutno, da, i da imaju dostojanstven, i da imaju dostojanstven život. Ne traže oni mnogo. Mi smo veoma, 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 treći put kaže, skromni. Da. Ja znam i kako se ja ponašam. Znam godinama Mariju Vegi. Znam i Marijana. Znam Marijana kad je bio na vrhuncu slave, kad je imao i mnogo više, ali Marija neće da kaže koliko je on donacije dao za vreme rata i kome je dao donacije, dao je našem narodu, svome narodu, i da je došao sad u situaciju da ostane bez kuće i bez škole, bez svega. E, to ćemo sada da pitamo. Znači, da počinje da bude zaboravljen, i isto svi ovi sportisti, ima jedan broj o kojima stvarno mora da se kaže. Jedan, Zvonko Vujin je prodavao zlatan sat Schaffhausen da bi preživio. Jedna, Desanka Pešut, koja je nosilac 5 svetskih medalja, veoma skromno živi. Moj profesor, moj kolega Pišta, Stevan Horvat, koji ima 5 svetskih medalja, 2 olimpijske medalje, koji je jedini proglašen za fair play, veoma skromno živi. I da ne kaže da ih možda na taj način ne vređa. Ali ja se nadam da se oni ne vređaju. Pa sigurno, istina nikad ne vređa. Marijane, kakva situacija u Republici Srpskoj sa istaknutim velikim sportistima kao što ste vi? Pa moram reći da nemam ništa to. Ništa? Absolutno ništa. Ne postoji ni penzija, ni... Međutim, ne bih preskočila vreme rata. Vi ste ostali u Banja Luci. Vi ste rekli, ovo je moj rodni grad i tu sam gde jesam. Ja sam rođen u Beogradu, a u Banja Luci živimo 69. godine. I noge volite? Volim. Da. I što se dogodilo onda? Pa se ratovi služe, svi ratovi služe da se otkrije lica pojedinaca. Ne mislim da generalno neke ljudi, ne neke nacije. U svakom narodu ima dobri i zli. Razumijete? Ja znam da Banja Luka mene voli. Ja volim Banja Luku. Ali... doživljavao sam svašta. Od ljudi koji su bili sretni prilaz da se ruhaju samo. Da popiju piće samo. A ja nikad nisam delio narode po nacima, ni dan danas. Ostao sam onako kada sam bio prirat. Apoličan sam, anacionalista, pacifista, ako je razumijete. Absolutno. Mislim, da. Malo mi je teško kad se sjetim nekih stvari. Emotivan sam, te emocije me mnogo puta košte. U Zagrebu su vam spočitavali da ste ostali tamo gde jeste. U Banja Luci su neki od vas okrenuli glavu. Ja sam u Banja Luci ustaša, a u Gornjoj Hrvatskoj sam četnik. A vi ste? A ja sam... Marijan Beneš. Da, pacifista. Druga stvar, ja sam Titu. Se zaklao da ću čuvati bratstvo, jedinstvo i tekovine i NOB-a. I bio sam 3 puta s njim i ponosan sam. Ja sam Titoista, ako vam to nešto znači. Znači, od ovog trenutka možete se uključiti u naš razgovor. Dakle, telefon 041 411 202. Verujem da naši gosti će imati večeras mnogo pitanja, a mi nastavljamo sa našim razgovorom. Dakle, to je... Malo sam se uzbudio. Pa dobro, svi smo mi uzbuđeni pored ovako velikih ljudi iz velikog sporta. Mene emocije te mnogo sve puta košta u životu. Ali se nikad ne promijenja i ne bi se nikad promijenja. I nemojte. Ni neću. I nemojte, predivni ste. Marija, se slažete. Kada ste sreli Marijana prvi put? Pa ja se ne sećam. Marijana normalno po čuvenju znam tamo negde 70-ih godina, jer sam ja ipak bila mlada igračica i pratila sam svaki sport bez obzira što to nije bila košarka.
Da li smo se mi sretali nekada u Košutnjaku, nisam sigurna, nekad u Lepa... Otprilike jesmo. Da, u ona bolja vremena, svi sportisti su imali tamo ove pripreme i nama je bilo izuzetno lepo, zato što jedino na takvim manifestacijama možemo i da se vidimo, normalno i na nekim takmičenjima, ali s obzirom da ja nisam... To je bila oaza sporta. Jeste, a videli smo se letos u Beogradu i lijepo smo se pozdravili i družili, ali bilo je kratko vreme i kaže, meni je izuzetno zadovoljstvo što sedim pored Marijana i sa vama i volela bi da bude više takvih druženja, legendi bilo kog sporta i naše ex-Jugoslavije. Da, večeras evo u studiju imamo prvo javljanje, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Kraj telefona je Ćirikina drugarica Milićka. Sve najbolje želim. I mi vama. I nadam se da me dobro poznaje. Prijatno. Hvala. Hvala, hvala. Hvala velika, hvala na javljanju. Da, lepo je sigurno bilo provoditi to vreme entuzijazma u nekim lepim okolnostima kada je eto, sport bio iznad svega. I onda su, eto, došle neke godine, neminovno stigli, je li tako? Da, ja sam, onako kad sam upoređivala koji je rat, svaki rat je užasan, koji je teži, normalno sve je to individualna stvar. Ja sam od moje drugarice Olge Đoković, koju sam spomenula, koja je bila u Sarajevu, kad je počeo rat u Bosni, nakon godinu dana sam dobila prvo pismo od nje, 6 kucanih strana, između redova morate puno da čitate. Ja jednostavno nisam došla k sebi, već normalno ni život kod nas nije bio onakav kao nekada, ali ja sam odmah reagovala, nazvala sam Snežanu Zorić u Beograd i organizovali smo se ona u Beogradu i okupila neke ja naše reprezentativke u Novom Sadu, tako da smo mi Olgi slali svakog meseca paket i uvek u jeste. Uvek zajedno. I... Dobro večer, imamo nekog na vezi. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. E, ovde Tuzla Kenan Đulović. Izvolite. Pa ja sam s Marijanom baš danas pozdravio, bio sam u restoranu kod Slavka, pa htio bi još jednom da ga pozdravim. Ja sam isto bavio sportom, isto sam igrao fudbal za slobodu i s Marijanom i mlađim bratom Ivicom, pokojni sam bio dobar, dobar sam bio sa starijim bratom Josipom. Isto tako bili smo iz istog kvarta u Tuzli i ja znam da je to jedna divna porodica, počeo od Josipa preko pokojnog Ivice s kojim sam išao u školu, pa do Marijana koji nam je svima bio onako sportski jedan uzor i idol i šta ja znam. Znam njegovu sudbinu u Banja Luci, jer imam dosta prijatelja u Banja Luci i to je stvarno jedna strana, jedna tuga i jedna srpska sramota. To strano samo mi možemo takvog čovjeka, bez obzira koje vjere i šta je, on se ispostavilo na kraju da je patriota bio, da se borio za svoj grad, za Banja Luku, sad kakav je bio rat, bio je takav kakav je bio, građanski je bio, svi su bili na toj strani na kojoj su ostali gdje su mislili da to je nešto. Jeste, tako da to je stvarno najveća tuga i sramota za takvog sportistu ko što je Marijan, da mu se to desi. Eto, molio bi baš te ljude iz Banja Luke, ako gledaju i slušaju to, da znaju da ima normalnih ljudi i da to Marijana, da mu treba napraviti spomenik na sred Banja Luke i šta ja znam. Za života. Je već za života i za života, hvala Bogu. Tako je, hvala Bogu. Tako je i hvala vama da ste se uključili u naš razgovor. Marijane, reče maločas Slavko, oduzeta vam je kuća. Nije kuća mi oduzeta, nego kuća morao platiti. Morao sam ići iz Banja Luke, bio sam maltretiran, šikaniran od pojedinaca. Šta su govorili kada su? Pogromno su me proglašavali ustašom, mada sam ja bio u Vojsci Republike Srpske, bio sam uz narod s kojim živim. Zumete, ja nisam bio ni Srbin, ni Hrvat, ni Musliman, nisam bio sve. I ostali ste sve. I ostali. Imamo novog gledalca, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ovdje je Nikola Vojnović iz Temrena, judo klub Jam Raši. Želim da pozovim sve gosti u studiju. Hvala. I jedno pitanje za doktora Slavko Badova, ako mogu pričati. Kako ide prilike na sajmu reklamirajući neki proizvod ispod stramboline? Ne, je li to sve? Da, mi smo sportisti. Uvek ili se trudimo da budemo što sve straniji,
i ja sam pre bavljenja judom se bavio gimnastikom i ono što sam najviše volio to je ta, neki zovu federti, što je inače ta trambulina na kojoj se može praviti mnogi akrobatski potezi. Prvi put kad je bio sajam sporta, mislim davnih godina kad je bio u Novom Sadu, kad je prvi put donešena ta trambulina, videli su kako ja to lepo radim i angažovali su me, naime, trebao sam da petak, subotu i nedelju demonstriram kako se na toj trambulini skače, a za uzvrat ću dobiti skije sa kompletnom opremom. Naravno, to je meni jako imponovalo, ja sam maltene po ceo dan tako skakao. Međutim, znate, kad se u jednom momentu skupi mnogo ljudi, onda vi želite da pokažete nešto što možda još niste probali. Ja sam mogao da napravim dvostruki salto, mogao sam da napravim šraub ili nešto, ali sam pokušao da napravim trostruki salto. A sad ta trambulina je veoma čudna, pod kojim uglom upadate, pod tim uglom ispadate napolje. Uvek mora da se pod pravim uglom pada, da ne bi ispali van, ipak ona ima neko svoje ograničenje. Mnogo ljudi se skupilo oko te trambuline i u jednom momentu sam ja pokušao da napravim nešto što do tada nisam probao. Jednostavno, jedno 500 ljudi je moglo samo da prati kako ja pravim trostruki salto, padam i ovako gledaju kako preko njihovih glava letim u susjedni štand koji sam totalno uništio. Sva sreća, bila je nedelja, zadnji dan, i sva sreća da se nisam ja povredio, ali ja sam brzo skočio i rekao nije mi ništa. Nije mi da, sportac ti nije ništa, da, a na... Da, da, nije čovjek busanac. Imamo sljedećeg gledalca, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pozdravljam vas, vašu emisiju, sve goste. Hvala. Posebno boksera Marjana Beneša. Nemam pitanje, ali hoću da kažem da, zahvaljujući Marjanu Benešu, boksu koju obožavam, moj sin sad ima 31 godinu i nosi ime po Marjanu Benešu. Ja odivno. Ja sam Radmila, moj sin je Marjan Babić. Bavim se sportom, ali eto, samo toliko da zna Marjan Beneš da je uvijek prisutan kod nas i uvijek će biti dok je živ i kad ga ne bude više bilo, želim vam svu sreću i da eto, da jedan dečko, sad je čovjek oženjen, nosi ime to. Hvala vam i veoma ste nas obradovali. Marijane, šta reći? Sve rečeno. Sve rečeno, tačno. Sve rečeno. I kada čujete ovako ove priče sveta koji vas voli, one sigurno potisnu one neke ružne slike koje su vas pratili. Pa pazite, ja sam od onih ljudi koji brzo zaboravaju loše. Razumijete, loše stvari. Mada sam uveliko emotivac, što je možda malo nesrazmjerno sportu s kojim sam se bavio, ali vjerujte da po duši, po srcu, apsolutno nisam za borilački sport. Ali imam jedan inat, jedan bijesan inat koji me... Koji vas tera dalje. Da. Tera dalje. I tera me kroz život inače. Da. Inače sam veliki inače. Veliki maksimum. Pokušao sam sebe smiriti mnogo puta i logikom nekom doći do nekih spoznaja i da ne gubim glavu, ali to ja ću ne. Da, emocija iznad svega. Marija, kada se čujete sa vašim koleginicama u inostranstvu, dakle onima koje su bile velike, barem između onih vaših 7 ili 100 koliko je bilo, kako one žive danas? Da li one imaju isto tako minimalnu penziju i da li se one negdje rvaju sa života? Pa zavisi. Ja se vjerovatno teže snalazim i priznajem u toj situaciji. Konkretno drugarica iz Sarajeva, ja ne znam da li ona uopšte ostvarila penziju, nisam je pitala, ali znam da u Parizu, što ona kaže, stalno živi na kredit, pošto ona piše za, odnosno uvek je bila sportski novinar, isto teško živi. Ova druga drugarica što me je zvala slučajno iz Pariza, ali je udomila sina košarkaša, mladog dečka. Ona inače živi u Sakramentu, isto se tako snalazila u početku kad je otišla, znači radila je sve i svašta. Kako je njoj sada, ne znam. Znači ona je nešto u Sakramentu, nešto u Parizu, ali s obzirom da ima sina koga
nažalost, moram tako reći, unovčila, mada je on jako mlad, pretpostavljam da im je bolje. Da. A imamo gledalca na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Vama, a i vašim gostima. Hvala. I moram da izrazim posebno zadovoljstvo, jer ste napravili tako divan izbor da sam zanemario fudbalsku utakmicu Kupa šampiona. Moram vam reći sljedeće. Mariju Veger znam od malih školskih košarkaških nogu, još iz sportskog društva Eček. Sljedeće što ću reći za Marijana i Slavka Obadova. Hvala mišljenoći. Na olimpijskim igrama u Montrealu bio sam član Jugoslovenskog radio Pula i zadužen za izveštavanje sa borilačkim sportovima. Prisustvovao sam pored ringa meču Marijana Beneša. Moram da kažem, da napravim jednu malu digresiju, da sam znao da će biti vaši gosti, prevrnuo bih dokumentaciju pa bi tačno ispričao tu borbu. To je bila borba u kojoj je on poražen, ali koja je proglašena za najbolju borbu na olimpijskom bokserskom turniru. Također, bio sam pored tatamija kada je Slavko Obadov osvojio bronzanu medalju. Borio se sa jednim Britancem koji se, izvinjam se, koliko se sećam, prilično sam uzbuđen. Zaboravio sam da kažem da je Brian Jacks, kaže Slavko. Boksovao sa Argentincem, a Slavko sa Britancem. I kada je bilo odlučujuće da li će osvojiti bronzanu ili medalju nje, imao je povredu leve noge i uhvatio se za koleno. Međutim, zahvaljujući treneru Svetozaru Mihajlovići, koji je čudo od judo napravio u Vojvodini i širo naše lepe zemlje, Slavko je uspeo da prebrodi sve to i da osvoji tu medalju. Čestitam vam na ovakvom izboru i moram još nešto da kažem. Ovo je prva sportska emisija na Jesenjinu koja me je osvojila. Iako sam profesionalac u sportu. Hvala vam i četvorostruko bravo. Hvala i vama. Evo, pozdravljaju vas svi. I verujte mi, ne samo da ste vi uzbuđeni, ja sam krajičkom oka videla da i džudisti ponekad mogu da ovlaže oči. Slavko, vaš komentar. Pa dobro, ja sam rak, znači emotivac, izuzetan emotivac. I u svakom slučaju, malo se ne bi složio sa Marijanom koji je rekao Marijan je veliki emotivac, ali da nije za sport, jer kao ima veliko srce kao tramvaj. Znači, to su neke crte ličnosti koje su veoma pozitivne i mislim da se od toga ne treba niko stideti. Mi smo takvi kakvi smo. I da nemate veliko srce, da, ne biste imamo, bili imamo, tako veliko, imamo, naravno. Imamo velika srca, a smo veliki emotivci. I ja mogu da kažem da ne stidim se nikada kada suza zaigra u oku. To nije ništa sramota. To je ja, suza radosnica. Da, ja, moje prijatelje, moje drugove ne bi dao ni za šta na svetu. I veoma sam ponosan i sretan kad imam prilike da budem s njima. I nikad ne sakrijem tu suzu radosnicu, jer mislim da to nije nikakva sramota. Ja najlepa mogu obeći. Da, to je imamo crta ličnosti koja je jača od mene. Da. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Pre 15-20 minuta sam uključio, slučajno sam stavio na vašu televiziju. Nemojte da slučajno, uvek to radite. Znam. Marijana Beneša i Mariju Veger sam odmah prepoznao. Da? Vas sam vidio, a to gospodina ne znam ko je. Gospodin Slavko Obadov. Kako se zove? Slavko Obadov. A to je judista onaj poznat. Jeste. E, sad dosta šale. Izvolite. Pa ja malo stariji od njega, sad on stariji od mene. ni toga se ne stidim. Jako mi drago bilo, Mariju Veger viđam zadnjih nekoliko mjeseci često na televiziji. Marijana Beneša sam vidio pre jedno par godina kad je, ne znam, dole u Srbiji bio u nekom selu kod nekog drugara. Šta sam teo kazati? Pa rekli ste, čini mi se. Marijan Beneš
Mate Parlov i Zvonko Vujin. To je bio, neću kasti jedan tim, to je bila reprezentacija one stare Jugoslavije. Da, ja mislim da večeras u studiju imamo jednu veliku srčanu reprezentaciju, onu koja nikada neće pasti u zaborav. Tako, vama hvala. Hvala vam. Vladov je prvu medalju osvojio, čini mi se, na olimpijadi. Za jugoslovenski judo sport, da. Jel da? Da. Šta sam teo kasti za Mariju? Izvolite. Moje školske drugarice su bile Ankica Bašić i Marija Radovan. Čini mi se, oni su bili u različitim taborima. U Novom Sadu bila dva velika kluba. Da. Ja vam se zahvaljujem. Srećni smo da ste se javili. Mi ipak moramo da nastavimo našu priču, jer imamo nekoga na telefonu. Izvolite, dobroveče. U razgovor. Da, dakle to. Dobroveče. Dobroveče. Jedan veliki pozdrav. Hvala. Da pozdravim sportiste koji su nas uspešno prezentovali u doba stare Jugoslavije. Hvala. I svi uspešni sportisti postali su sirotinja. A naši političari postaju uspešni biznismeni. Ovo je sramota i za Republiku Srpsku i za Srbiju, što niko ne vodi računa o velikanima. Tako. Nijedan nas političar nije prezentovao u svetu. Nikada niti će. Pogotovo kao sad. Kao što sad koriste da pljuju po košarkašima, nek postignu naši političari da su najveći umetnici u ekonomiji, da nas dovedu na nivo Švajcarske i Švedske, da nas proslave, a pljuju po sportistima. Ovo je sramota, nikada neće postići ovaj nivo što sportisti. Ja se zahvaljujem što ste odabrali ovakve goste. Ja im želim u životu sve najbolje. Sticam okolnosti, rođaka moja u Banja Luci, živi pored Marija Beneša, Vera, salon. Salon Vera, frizerski, je li tako? Je komšinica gospodina Marijana Beneša. I sve znamo njemu kao jednom divnom čoveku, a sportistom svakom je glasilo bratje mio koje Vere bio, a i kod nas u Srbiji, da znate, mi nismo nacionalisti i dalje volimo i Mađare, i Srbe, i Hrvate, i sve uspešne i dobre ljude i čestite. Hvala vam puno. Da, hvala i vama i zato jesmo lepi, što smo upravo takvi kakvi ste rekli i zato večeras ovako lepo družimo u studiju televizije Senjin u emisiji Ispod tepiha. Dakle, o Mariji Veger napisana je knjiga. Dakle, gospodin Vladimir Vujica, je li tako? Vujin, pardon. On je pisao taj tekst, a vi ste mu sve vreme otkrivali svoj deo života. E sad, šta ste otkrili tom prilikom o sebi što možda niste ni previše znali do tada? Pa, ovo je knjiga u stvari moj sportski život. Normalno, moj život je mnogo drugčiji i emotivniji, kao što konstatujemo svi da smo mi veliki emotivci, dobri ljudi. Sigurno da mnoge stvari nisu za knjigu, ipak je to moj život, ali sve ono što je gospodin Vujin iz poštovanja prema meni i što ga je povukla, u stvari povukao ga je neki bes da je ne znam ko rekao recimo pre 5 godina naša najbolja košarkašica, pa je nekog drugog spomenuo i onda se javila ta želja u njemu da napiše knjigu o meni. Mi jesmo radili više od 3 godine. Hoćete samo da pokažemo gledaocima u kadru. Dakle, to je ta knjiga. Ja se nadam da će biti ukadrirana. Da, i nastavite. I ja sam, kaže, njemu izuzetno zahvalna zbog toga što, kaže, pošto padamo u zaborav, čisto iz poštovanja i prema meni i normalno prema sportu, pošto on inače bio sportski novinar i, kažem, izuzetno sam zadovoljna jer smo mi mnoge, mnoge sate proveli kod mene, kod kuće. Znači, trebalo je prelistati ceo život i nije bilo lako i ja sam često zaplakala, ali smo stavili u knjigu ono što je interesantno za čitaoce. Da. Slavko, vi ste napisali knjigu o judovu, sportu. Pa ja bih pre da o Marijanu. I o Marijanu ima jedna lepa knjiga. Da, o meni nije da. Niko napisao knjigu, da. Ja sam sam napisao. Gospodin da. Toma Marić napisao jednu lepu knjigu koja se zove Bio jednom jedan šampion. Eto, to je ta knjiga posvećena isključivo Marijanu Benešu. Ja sam na fakultetu gde radim kao profesor na predmetu boračkih sportova napisao udžbenik judo koji je izašao iz štampe i on je nešto što oslikava nastavni plan i program koji imaju studenti koji studiraju na Fakultetu fizičke kulture.
na četvrogodišnjim studijima i oni koji su na trogodišnjim studijima, koji su usmerili, znači školuju se za diplomiranog trenera. Mislim da je ovo tek početak, da već imam pripremljene još dve knjige, no neka materijalna strana, da bi se te knjige oštampale, ovog momenta mi nije neki prijatelj, ali čim se pribave sredstva, veoma brzo ćemo oštampati i te dve knjige. I to su neki počeci moji gde ja želim da nakon uspešne sportske karijere, manje uspešne trenerske karijere kao klubski trener, selektor i trener reprezentacije Prvoj Jugoslavije, posle Srbije i Crne Gore, želim da se bacim u ovaj proces, da putem edukacije trenera da pokušam da za jednu stepenicu podignem judo sport, koji je nekada bio jedan od najpopularnijih, koji je bio jedan od možda najkvalitetnijih, gde su se takmičari Jugoslavije nekada kotirali među 5-6 u Evropi. Sad smo pali na mnogo niže grane i upravo želim da u tom smislu dam jedan doprinos, da školujući trenere pokušamo da školimo i stvorimo bolje. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, u programu ste. Nešto nas prekida, da. Dobro, do sljedećeg javljanja svakako bit će nešto bolje. Marijane, sva ta vaša iskustva koje ste proživjeli, osjećate li se razočaranim? Ne, apsolutno. Ja nisam pesimista nikada bio. I druga stvar, bez ružnog nema ni lijepo. Tako je. Bez lošeg nema ni dobro. Ja sam to shvatio samo kao jedan dio života koji se morao dogoditi baš u ovakvom obliku. Da. Od čega trenutno živite? Papa se nisam, živim bolje nego 90% stanovništva u Banja Luci. Svi misle da sam ja novac stavljao na banku. Stavljao sam mnogo novaca kao sportaš, kao poslanac. I nikad nisam bio u kući bez poveće sume novaca. Tokom rata sam izdjelio sve. I Srbima, i muslimanima, i cigarima, i hrvatima, svakom onom ko mi je došao na rata dao sam. Lokal mi je radio u toku rata. Ja sam sve pazare dao, ljudima hranio sam, pomagao i nije mi žao, i opet mi dao. I kad sam morao da odim iz Banja Luke, imao sam u džepu 200 maraka. I gde ste otišli? Pa, u Hrvatsku. Tamo kad sam došao, on ću lako te imaš ti svoj para, ti svoje pare. A da nisam imao moju zaštitnicu, boginju, moju sestru. Hilju? Koja je sada u Nemačkoj, je li tako? Da, ona živi tamo već 1600 godina. Čekajte da podsjetim gledalce, to je ona lijepa plava žena koja je uvijek navijala za svog brata. Ona je moja nacija, ona je moja vjera i ona je moj Bog. Da. A ja sam uvijek govorio, i ovom prilikom ću reći, nema Boga na nebu, niko se nije javio ni iz neba ni iz zemlje. Bog je u nama, među nama, sa nama, među ljudima i džavo. Tako je. Samo je pitanje iz gore koji ćete da dobiti. Sve, sajme, brano, to je. Ja sam inače, imam ja svoje viđenje Boga i vjere. I jednostavno znam da se nikad ne javio, ni sa onog svijeta, ni sa neba, ni sa zemlje. A vjera je jedna vrsta ekonomije. Tako je. Da. Imamo na vezi gledalce. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Drago mi je da pozdravim naše legende u sportu. Posebno pozdravljam Marijana Berneša, kojeg lično poznaje zove Vojna Sloboda iz Futoga, nekadašnji Zrenjaninac iz Zrenjanina. Ti si, prvo je bio moja legenda Zvonko Vujin, kad se ti pojavio moj Beneš. Zavoleo sam te i zavolit ću te dok god sam živ. Jako mi je drago što te vidim i toliko sam srećan, evo sada sam se uključio u emisiju
I ove druge sve sportice poznajem, njih puno pozdravljam. I budite sportici i neka se ugledaju svi na vas. Politika sa strane i želim vam puno zdravlja i neka ovi mladi nauče kako trebaju da žive kao ljudi, kao sportici, da ih politika ne interesuje. Beneše, puno hvala, bili smo u društvu zajedno sa Miletom Lazićom, onaj muvaš što je boksovao u Zrenjanu, sjeća ga se dobro i želim ti puno zdravlja, budi mi živ, živ mi 100 godina. Hvala ja vam. Laku noć i prijatno. Laku noć i hvala što ste se javili. Da, Slavko, neretko suočeni ste sa mnogim sportistima koji vam se pa bez imalo slučajno jave. Kako ih posmađate? Pa vidite, mi ovdje u Novom Sadu dosta držimo do nekoga jedinstva i mi ovdje imamo nikako neko posebno udruženje ili nešto, ali sportske legende koje nema mnogo u Novom Sadu, među koje se ubrajaju i Kačari, i Dačić, i Ilija Pantelić, i Marija Veger, ja spadam u to, Pančić. Mi se veoma često družimo, nalazimo i želimo da, ako je potrebno, jedan drugom pomognemo. I u svakom slučaju će to biti dogod mi budemo ovako se organizuje, dogod budemo zajedno. Što se tiče mnogih naših drugara, prijatelja koji su van Novog Sada ili su u bivšoj Jugoslaviji, veoma lako i često se pronađemo. I ja sam sada bio u Zagrebu na juniorskom prvenstvu Europe gdje sam nakon 30 godina vidio svoje drage prijatelje koji su nekad bili sa mnom u reprezentaciji. Žuvela Goran koji je u Australiji preko 30 godina, Kraljevića, Krajinovića. I to su neki trenuci koje su nezaboravni, a mogu da vam kažem da tako poštovanje koje sam doživio u Zagrebu nisam doživio u Novom Sadu, jer tamo mi ni u Beogradu jedno 30-ak omladinaca, džudista koji su tako 18-19 godina zaželjeli su da se slikaju sa mnom jer su čuli od svojih trenera i svojih roditelja kakav sam ja džudo radio. Također i izaslanik Stjepana Mesića i Sanadera je lično tražio da dođem u VIP salon, da se upozna sa mnom i da popriča. Znači, nije tačno da nas ne poštuju i iz bivše Jugoslavije i da ne doživljavamo lepe trenutke. I ja bih volio da to i dalje tako nastavi i da ova Jugoslavija što se tiče barem sporta ponovo bude ona jedna. Znači i da se bez problema međusobno sportisti u radnim sportskim granama takmiče i druže. Jer ono što smo imali dugi niz godina mogu reći da je potpuno nezaboravno. Da. Da. Recite mi, Marijane, da li sad tamo negdje u Republici Srpskoj postoje neki dečaci koji bi htjeli da postanu Marijan? Da li vas konsultuju, traže? Pa vjerujte da ste upravo, čak što više majke, djeci, ti mladi, te mladne, me zovu da im treniram ja, sinove. Ali nemam ustave, ne mogu da ih treniram. Rado bih želio. Jako veliki broj i žena. Žena koja bi boksala? Da, da. I ja sam sad u nekim pregovorima da tražim prostor da bi mogao da je opremim. Nedavno sam bio u Španiji, u Madridu, gdje me htio angažovati jedan biznismen koji je mene simpatizirao još dok je bio mlađi. I on je sticajem okolnosti postao tamo jako bogat, milioner. I želio je osnovao ovaj klub u Madridu. Želio je mene za trener, dao mi je veliku platu i velike sam imao premije, ali ja sam bio 7 dana u Madridu i nakon 7 dana sam rekao ne mogu, ja idem kući. Odo Banja Luka. Marija, a da li se vama jave mlade devojke koje traže vaš savjet kako postati kraljica igre? Pa mogu vam reći da ne, zato što ja sam već dosta dugo van sporta.
nema me u klubu, nema me nigde. Ja sam se svojevremeno i ponudila eventualno za neki rad, međutim, no, nije sad tema to. Sigurno da bi si doprinela nečemu, čak i u van nastavnom programu, jer ja sam u toku mog bavljenja trenerskim pozivom bila vrlo ponosna što sam više bacila, da kažem, akcenat na vaspitno-pedagoški rad nego na samu svoju struku. Jer radeći sa tom decom vidite koliko im šta nedostaje. I u vaspitanju, normalno ne mogu ja da vaspitam tuđe dete, ali smatram da lik trenera mnogo znači. Upravo vam govorim i zbog mog deteta i zbog dosta primjera koje znam. Trener taj treba da bude taj koji će da pleni, koji će da ulije poverenje pored znanja jeli, čime se bavi. I doživala sam takve situacije da su mi suze krenule jer sam devojčica kad ti kaže Marija, ja bih voljela da ste moja mama. A suprotno sam doživala recimo moj sin koji normalno o genetici ne treba da pričamo. On se isto bavio sportom, prvo kao dečak sa komšinskim drugom je išao na karate, posle normalno na košarku, međutim trenirao je 5-6 godina, nije imao neki tretman, da ne kažem upravo vaspitno-pedagoški moment koji odlučuje u tom uzrastu da li će dete ostati u sportu ili da. Ne. I to je upravo ključ onoga, znači raditi nešto što voli čovjek. Jeste. I biti kažem, dobar trener. To je da, velika stvar. Pogotovo sa decom. Da, javlja iz režije da imamo još jedno uključenje i posljednje za večeras. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Ja ne znam temu vaše emisije, malo sam se kasnije uključio, da, ali vas pozdravljam i vas i pozdravljam vaše goste. Stvarno ste odabrali odličnu ekipu. Najbolju. Gospođu Mariju znam samo, eto, kao Novosađan i dugo je pratim. A Marijana, jel, kao boksera i uvek sam mu se divio i kao čoveka u više emisije sam gledao i ne treba više ništa da slušam na njemu karakter, njegov mi je jasan. A trećeg vašeg gosta jako dobro poznajem, pošto smo nekad i radili zajedno i dok je on radio tamo gde je radio, bilo je reda i rada i mnogo čemu nas je naučio. A sad bi mogli obojica ponovo da se učimo malo da skidamo kilograme. Kako je terao nekad mene da skidam kilograme, sad bi mogli zajedno da se teramo. Ali nije bitno to, bitno je da ste našli prave ljude. Žao mi je prekinula se veza, hvala vam na javljanju. A ja bih, evo sada, pronađe jedan sjajan čovjek, to je Slavko Badov, pronađe jednu prelepu pesmu koja se njemu dopada, a verujem i Mariji. Ja bih je pročitao, ali sam previše emotivan, pa vas molim da vi to učinite. Da. Dakle, pesma koju je napisao Marijan Beneš zove se Pobednik, gubitnik. Ima i druge strane. Ima i sa druge strane, da. Ona jeste mnogo dugačka, ali ja ću... Ali evo, ja ću da je pročitam, jer to ovdje u studiju svi želimo. Treniram dane, mesece, godine. Teško se uspinjem u sportske visine. Kroz put od trnja pratilac je moj, jedino krv, bol i večiti znoj. Dogurah do vrha i svijet me slavi. Vijenac od lovora na glavi mi stavi. U euforiji ime moje se kliče, al trnje iz lovora kao da niče. Medalja blješti oko moga vrata. Jedna strana je od suvoga zlata. Na prsima mi leži u punom sjaju. Meni za nju sve počasti daju. Ubrzo se okrenu druga strana medalje, poželjeh da je bacim od sebe što dalje, jer ljudska zavist granica nema, nažalost, mnogima u srcu drijema. Sad, kada sam postao poznat i slavan, svatko bi da meni bude ravan i svako bi da za slavu se ogrebe, a da pritom ni malo ne žrtvuje sebe. Zbacimo ga s trona, povikaše glasno, kakvi su sve ljudi, shvatio sam kasno. Trnje iz lovora još niče, nikako da stane. Medalja se davno okrenula iz druge strane. Predivno. Da. Ova pesma, kao što rekoh, napisana od Marijana Beneša. Ja sam, evo, verujte, uzbuđena. Prvi put sam pročitala ovu pesmu i prelepa je. Marijane, drago mi je da vam se sviđa. Prelepo pišete. Trudim se. Trudite.
Inače sam ja, pored te knjige, napisao još 4 knjige koje su prve u svijetu. Zaokružio sam neke teme u cilinu koje niko nije. Napisao sam knjigu poezije o životima. Ne basne, nego poeziju. Pa sam napisao o prevoznim sredstvima, po vrijednosti povrća. I tako. Imam materijal još barem za 5 knjiga. Nedavno sam primio članstvo književnika Jugoslavije. To mi je velika čast i daje mi postih da još dalje pišu. Da sad imam neko ko će mi to izdavati. I to mi inspiriše da dalje pišem. Inače, mnogo bolje pišem jer što se izražavam djelosno. A imam malo problema sa grlom, tako da mnogi ne mogu razumjeti. Ja verujem da su svi razumeli ono što se rekla, a pogotovo ono što nije. Da sport, ljubav, prijateljstvo uvijek idu zajedno. Da ljubav pobeđuje sve nedaće, bolesti. Da sport jeste put ka onome što se zove pravo veličanstvo života. Dakle, družili smo se večeras sa ovim izuzetno sjajnim i velikim ljudima koji iako nisu trenutno u svetu boksa, košarke, džuda, oni nikada nisu napustili svoje sportove. Oni nikada neće napustiti ni naše srce. Dakle, toliko večeras. Ja moram zaista od srca, ali ovako javno, zahvaliti se prije svega gostima koji su bili tu, gospodinu Slavku Obadovu, koji jeste večeras zaista drugi domaćin koji će ugostiti sve nas ovako iz studija u svojoj čardi Obadov na Kamenjaru 3, koji jeste i doveo Marijana. Zahvalila bih se ovako javno gospodinu Aleksandru Čiriću, vlasniku i direktoru ove televizije Senjin, koji je omogućio večeras da smo tu ovako zajedno svi u ovoj prelepoj emisiji. Verujem, manje više neobično, ali zaista ja moram pomenuti ime mog direktora večeras. Pored njih, Salonu lepote Mona Lisa u Vršačkoj 67 u Novom Sadu, koji se evo potrudio da ja izgledam, verujem, ovako lepo uz ove lepe ljude u studiju. Modnom studiju Verice Rakočević u Zmaj Jovinoj 13 u Novom Sadu. Svakako klubu Hedonist kao našem dragom drugu, a ponajviše opet ponavljam Čardi Obadov, koja jeste stecište, rekla bih, svih sportista ovog grada i kažu najboljih jela od čorbe do svega ostalog. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras delili sa nama vreme, a budite sa nama u isto vreme za 7 dana na istom mestu. Laku noć, Bogdane, i hvala ti također. Laku noć svima. Jedne proste vojvođanske zime na salašu prijatelja mog. Malo društvo se skupilo iz grada, sve mladići iz dugih školskih dana, a na vratima doma uz plamen petrolejke se smiješilo lice na nas. Jedne proste vojvođanske zime na salašu prijatelja mog, dok su ruke još promrzle od puta, dugo stresale pahulje s kaputa. Ti si prišla i od srca mi pružila čašu crnog vina. Kristina, Kristina!